Imam sve crno na belo, vidjet ćeš. Zvezdan otkrio da ima dokaze koje bi uništilo Anu. Evo kada će ih pokazati. Zvezdan Slavnić i Ana Ćurčić raspravljali su do ranih jutarnjih časova u hotelu, a Slavnić je u jednom momentu otkrio da ima dokaze, crno na belo, koji bi dokazali da Ana laže. Što ne kaže da je kockala sa mnom? Što ne kaže da je bila sa mnom na ruletu? Ne mora da prizna da je kockarka, ali bila je sa mnom. Vikao je Zvezdan. Ajde, reci, sve šta hoćeš, ne zanima me, govorila je Ana. Ja imam sve crno na belo i doći ću sve da pokažem, Zoki, u tvojoj kafančugi. Imam ja i džokera, dodao je Zvezdan.